Pa znate šta, reći ću vam, vrlo sam počastovan što sam pozvan na festival, jer ja sam došao iz Beograda pre 15 godina. Ni jedan put me niko nije pozvao ni na jedan nastup, ovo je sad prvi put. Utoliko sam počastovaniji nego što bi bio inače. A drugo, ipak ja sam ovde rođen, ja sam bio u Pečalbi, u Beogradu i šire, ja? Ali sam ipak ovde rođen, ovde sam se vratio, niko me nije tretirao ni za šta, a bio sam operisao srce. Pa 12 godina nisam uopšte svirao. I jedan sadašnji član našeg orkestra, jedan gospodin Čičak, jednom prilikom sam ga slušao u nekom klubu, on kaže: Ivane, što se vi ne aktivirate? Pa rekao, operisan sam, rekao mi lekar da ne sam saksofon i na slici da vidim. I onda je crv, kako mi to kažemo, počeo da radi. Danas, sutra, preko sutra, ovo ono. Jedan dan ja se probudim, rekao, daj da ja probam, majkom. I uzmem posle 12 godina ponovo instrument, da vidim normalno, kao da si stavio cipel u usta, nemaš osjećaj, ali dobro. Tokom godina čovjek stekne jednu određenu ambažuru i ja sam se relativno brzo vratio i onda sam, pravo da vam kažem, osnovao septet u cilju da se nalazimo, da se družimo. Pošto ja i pišem i aranžmane i to, jer posle druge probe prilaze mi ljudi i kaže: pa Ivane, što ti ne bi to aktivirao u profesionalni bend? Pa ako to mi uopšte nije bila namera, obzirom da sam već 12 godina prestao da sviram. Pa kaže, zašto, probajte. I tako sam probao i evo probam još uvek. A lepo mi je jedan, neću ga imenovati, jedan lekar mi je jednom rekao, kad sam otišao na pregled i kaže mu, pita me čovjek sve i sve, rekao, ja imam želju da sviram. On kaže, ovde piše da ne smete ni da pogledate saksofon. Ali rekao, ja želim. A on mi kaže ovako, otprilike ne mogu citirati, kaže, znate šta, Ivane, vi probajte, ako ide, vi nastavite, ako ne ide, vi prestanite. Evo, ja sam nastavio još uvek i živ sam i sviram.